Reč ima narodni poslanik Srbislav Filipović. Uvaženi predsedavajući, gospođo ministar, predstavnici ministarstva, dame i gospodo narodni poslanici, građani Srbije. Danas imamo nekoliko zakona na dnevnom redu. Ja ću se fokusirati na zakon o stanovanju i održavanju stambenih zgrada. I dobro je što smo imali priliku da vidimo da neki ne misle da se doživotno bave politikom. Doći će izbori za nekoliko meseci ili za tri godine, redovni parlamentarni, bit će prilike da se dobije licenca, da se proba da se radi kao upravnik u nekoj od stambenih zgrada. Nažalost, ti veliki stručnjaci nisu uspeli da upravljaju ni vinogradom, pa čisto sumnjam da će moći da upravljaju onda i sa stambenim zgradama. Ali vredi pokušati, možda su međuvremenu nešto i naučili da rade. Zakon o stambenim zgradama, održavanju stambenih zgrada i stanovanju je dobar zakon. Dobar je jer posle niza decenija rešava velike probleme. Ono što želim da istaknem posebno, to jeste problem onih ljudi koji su vlasnici stanova, koji su vlasnici svoje privatne svojine, kojima su ti stanovi oduzimani pre 60 ili 70 godina i koji nisu imali mogućnost da upravljaju svojom privatnom imovinom na način na koji su to oni želeli. Ovim zakonom se u roku od 10 godina omogućava, da kažemo, da se vlasnici stanova vrate u svoju privatnu imovinu, a da umeđu vremenu upravljaju njom na onaj način na koji smatraju da treba. Dobro je da se uvodi red. I ovo jeste vlada koja uvodi red u Srbiju. Jeste vlada koja uvodi zakone. Vlada koja se ne vodi time da se donose odluke po vinogradima, da se donose odluke tako što se upada u privatne posede, tako što se pljačka i otima. Ovo je vlada koja se zalaže za poštovanje zakona i uveren sam da ćemo tako i nastaviti da radimo naš posao. Imao sam priliku da razgovaram sa predstavnicima udruženja zaštićenih stanara. I oni su takođe veoma zadovoljni rešenjima koja se zakonu nude. Pogotovo su istakli to čime oni jesu zadovoljni, čime želim da vam prenesem njihovo zadovoljstvo, to je da će oni imati priliku da otkupe stanove koje su u javnoj svojini i time, da kažemo, će biti pravde na jednoj i na drugoj strani. Oni nisu bili krivi u to vreme kada su neki ulazili u te stanove, dobijali ih od strane države otimanjem, nažalost, u takvom su vremenu tada živelo, i imaće priliku da otkupe stan u javnoj svojini. Takođe, mislim da su pravedna rešenja za jedne i za druge. Kvadratura koja je predviđena po jednoj osobi. Ovaj zakon je dobar, zaslužuje podršku i vidim, i hvala Bogu da je tako, da će dobiti veliku podršku u parlamentu Srbije i želim vam da nastavimo dalje da radimo za dobrobit građana, dobrobit društva i uveren sam da će oni koji su malo pre napustili ovu salu, podržavajući ovaj zakon, naći neko novo radno mesto, a verovatno će to biti mesto upravnika nekog minornog dvorišta nakon sledećih izbora. Hvala. Zahvaljujem.